Ajde. Nemoj. Imate rok. Alo, ubio me konj zato što sam ušao u gajbe. To si mu bario na gajbu. Ajde. Sad uzmi za mogu. Ne možete, Damire, ajde da te ubije. Ajde. To je za jeta. Naravno da je JT. Znači, ako priđu ima da ih Ja smijem da uđem kod ovog gleda velikog. armija. Hoćeš da uđem kod onog velikog konja? Ajde. Ajde. Sigurno. To. Nemoj ima te ubije. Jel idete, Damire, ideš li? Idem ja kod velikog. Ajde, vidimo baš. A izvadio je kurac, ali će da me tera da mu liže. What the fuck? Ajde. A, Nemoj, ipak nemoj, može ti izađe da svima jebe kevo, ajde. Ali napišeš posle u opisu Radomir ima najveća muža. A? Je sveš ovamo? Ne, debilu! A? Ovdje. Dobro, da ništa, to je to sve bilo za ovaj video. Uletit ćete, nemoj si glup! Ako vam se svideo, Za ruku, molim te, nemoj! to je to. Poison.